Poslodavac, on je Milka ozbiljan čovjek. Znam ga ja ko staru cipelu, razumiješ, on je bavio se svim i svačim i sad je otvorio taj sa salon za njegu kućni ljubimaca. Čekaj, Bože me prosti čedo, pa za svašta sam čula. A to da postoji firma za njegu kućni ljubimac, a to vrlo nikad nisam čuo. Milka, sestro, para danas ima svo smuđe, samo i treba znati na nać. A ovaj gazda, ovaj majstor, on će god tu turne ruku, on uvati za nešto. No, meni to sve jasno, ali nije jasno. Hoćete li vi ići od kuće do kuće? Ili će te životinje same dolaziti? Ili će i ljudi ti donositi u tu radnju, kako to ide? Jelka, ja i Mile smo patronažne sestre. Ko babice, razumiješ? E, mi smo terenci, idemo od kuće do kuće. Pa da. Dobro, čika čedo, a s čim ćemo mi kupati te tu životinju? Benzinom. Benzin? Jest, a suštiš šipcom. Vide. Jest, pa onda mačka možda laje. Kres, vuh! Vodom, brate mili, vodom! Čim se kupa? Dođeš lijepo na vrata, kuc, dobar dan, mi smo došli da kupamo vašega ljubimca, gdje voda, ima zidima na pipa, naspiješ vodu, fino uzmeš, poredaš za sapun, poredaš šampon, čekić, srp, četka, i lijepo uzmeš, i skupo ikada kućuku. Ćuku, jasam, dobro, to mi je jasno. A s čim ćemo kupati panarince i kaka gaje? A? Koga? Šta? Panarince i kapanaje i tice, brate. Tice. Za tice ima posebno kupanje. Suvo kupanje. Šta? Kako? Suvo? Da. Kako će to suvo kupanje? Gdje se može kupat bez vode? Ajde, molim, to nisam nikad čula. Jelka, priplitkasko, priplitki, tatanjir. Imaju specijalni praškovi i specijalni sprejevi. Uzmeš ticu, poprašiš je, poprčeš, malo izmuškaš, uvatiš za nogice, otreseš, omlatiš od adastal i baciš u kavez. Čekaj, Čedo, a što to ti ljudi sami ne rade? Da, ja se to pitam, što moraju plaćat firmu za da. To? A šta bi onda ja i ti radim? Za koga ti navijaš? Pa jest. Bogat čovjek, ima pa pare. I što se on sad da muči tamo da kupa čuku, da mu viri podreb, zovne nas, mi to završimo, uglan samo ga lijepo i gotovo. Jest, hvala, samo nek moj Mile počne raditi, ti Čedo, slušaj, ja cijelu noć oka sklopla nisam od uzbuđenja. Nija, nisam čitav noć spavo, pravio sam spisak šta ću kupiti od plate. Drago moje dijete. Patike lače čitave, cipele lače, peglu, usisivač, novi Milka čokoladu, pletu za rakiju, džemper, deku, 13 čarapa, 2 jastuka. Bog, tu šum okrenuo, pa nismo ni platu dobila, ti već raspodijelio. Čekaj, volam Čedo, stani. Sine, treba uvesti vodu u kuću. Hoću, ledenu. Dobro. Ja sam dio tvoje plate rasporedila. Misla nama da kupim novu posteljinu. Meni tebi razumiješ. Nemoj da me bacuzira, ženo Božja! Sačekajte ljudi, stante da nas ovjeri knjižice prime, dobijemo platu onda, a šta ste zadrali? O, ljudi moji, mali, je ponio radnu knjižicu. Jesam ponio radnu knjižicu. Jes, sine, stavila sam ti ja u ruksak. Jest u ruksaku. Tako, pametno. Jesi ti ponio svoju? Jesam! Dobro. Nisam!
Ostala na stalaška sam se obuo. Tačno sam znala da ćeš nešto zaboraviti. Kako si tako smotan? Ajde, idi i ponesmi da se ja ne vraćam. Ne valja se vraćati zbog posla. Ajde. Znam da ne valja, ja ću sad brzo. Ajde. Čekaj, požuri. Ej, ženo, moraš biti ovdje. Što prije, u 9 sati moramo biti kod gazde. Ajde. Dobro, ajde, stičite. Ajoj, ja zaboravila sprem šta ćete ponijeti za jest. Joj! Mama, leti! Pa evo, sad ću ići, sine. Stani, Milka, ljubim te, ne treba, vidiš koliki je, ima rezerve za dva rata, brate, usput ćemo pojest po kikifligu, gotovo, ajde. Neka bolan, Čedo, nemoj da im dijete bude gladno. Ili znaš šta, aj vako ćemo. Ja ću sprijeniti neki omanji ručak kad se vratite, pa da zajedno jedete. Jel može tako? Odo pristat gra, kad vi odete, ja zaklat pile, malo krompirića. I paprike. Hoću, stavit ću ja i paprike, sine. Šta bi mogla još? Pituću, kolače, šta bi još mogla? Jedno omanje janje od 40 kila. Može. Može i još 40. Samo nemoj čupka, mama, molim. Pa neću čupka tvog dirat, ne boj se, Bože, šta bi mogla još. A da, napravit ću i kompot. I kompot, pa da. Gdje je ova moja sunce, ubilo, zakasnit ćemo. Evo ide. Evo me, letim. Hajde, donijela. Ajmo, dište se, ajmo. Ajmo, ajmo, neka mi je sasniću. Polazi, ajde, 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 guza. Mile! Sine! Pa nisi obukao jaknu. Da, mama, nije mećava napolje. Pa vidiš kako čika Čeda. Ajde. Mile! Pa, ljudi, ne šalje ga na front. Ajde. Jelka, daj onu kantu s vodom da im zalijem, da bude u sreći. Gdje ti? Eto je tu. Čekaj, evo. Požuri, požuri. Daj. A nema veze, nekim je sretno ovako. O Bože, pomozi. Da, ma da, može, kako neće moći to. Ma samo dovezi tu robu i isplatit ću ja odmah. Ma neće biti ko prije, čovječe, neće. Ma nije, ono je bila greška, ono su nešto u računovodstvu pogriješili, pa bit će... Naprijed! Da, ma da, ma podrazumijeva se, čovječe, vjeruj mi. Ma ne, sve će biti u redu. Slušaj, imam toliko posla, vjeruj mi da jedva sam stižem sve pratiti. Ma ne, ne bavim se ja samo trgovinom, nego tu ima i proizvodnju betonskih elemenata, imam građevinsku operativu, poljoprivredno dobro, veterinarsku stanicu, da. E, a sad sam otvorio i uslužnu radnju za kućnu njegu kućnih ljubimaca. Jeste. A? Ma, djelje, čuj, razbukao sam se na sve strane, više ne znam ni kako sam sve to stiže. Nego, ajde, čućemo se poslije, imam dva nova radnika, prvi dan im je na poslu, pa ih treba uvesti u posao. Da. Ma, ajde, ništa, to ma, nije neki problem. Može, znači vruća janjetina, ladna piva i mladi luk, može, dolazim za neki 15 minuta. Ajde, uguži se, ajde. Zdravo, Čedo. Kako ste, šefe? Dobar dan. Dobar dan. To je taj novi momak koji treba da radi s tobom, jel? Jeste, šefe, momak. Pravi, vrijedan, prva li liga. I objasnio sam mu sve što treba da se radi, kako da se radi. Sve ovo objašnjeno. Ma nema tu problema, sine, nemoj ti ništa sekirati. To je gospodski posao, sve se radi rukavicama. Rukavicama. Dobro. Dajte mi radne knjižice. Izvolite, šefe. Gdje je tvoje? Ljudi, vi nemate dana radnog staža.
Nemamo ni dana, ali ja se nadam od danas će biti upisano. Od danas će biti upisano. Hoće. Biće, danas ćemo otvrti radni staž. Slušajte mi, idite dole u magazin kod nove, tražite novu. Dobro. On će da vas, čekaj, nisam završio. On će da završi ovaj, s vama, daće vam šta treba, a to je neophodne rekvizite za rad, jeli? Daće vam ove kante, daće vam šampone, spužve, rukavice, da ne zaboravimo rukavice. E, to će sve biti, uopšte nije težak posao. I još će da kažem, evo ti par adresa ovaj, na koje ćeš se prvo javiti. E, to je to. Prvo idete tamo. I slušaj. Da. Ideš svojim autom. Mojim. Da, ali moraš sipati gorivo. Hoću. Jer malo stisti, ali nije bitno, ovaj, sljedeći mjesec ili drugi doće ovaj kedi koji će biti namijenjen samo za to. Kedi, kedi, jel u redu? U redu. Šefe, hvala, idemo. Dobro, ajde sad. Doviđenja. Ajde sad pa se vidimo. Ej, nemoj da me brukat. Šefe, radni dan. Ja sam u vojsci kupo pse sa granice vučake. E, pa onda znaš Čedo kako se radi. Ajde. Dobro, učio Čedo, ja zdravo. Ništa. Alo, alo, e, tu si, je li gotovo sve? Spremno? Evo, samo da dođe vozač po meni i dolazim. Eto, aj vidimo se. Aj, zdravo. Kolika kuća, čika Čedo? Nije ovo kuća, to je so. Solidna kuća. Soliter! Solidna kuća. Ova živi na 11. spratu. A šta ćemo prvo kupat, šta piše? Ne znam, ne piše ništa, sigurno nekog pacova. Psa ili mačku? Da. Samo da nije mačka prvo. Šta ti da bude? Konj? Konj? Da. Kako je popao konja na 11. sprat? E pa sad ću ti ja pokazati, popeću tebe gore i to je to. Pa polazi! Sam, zapitkaš kada su u kviskoteci. Ko vozi lift? Pilot, niko brate, sam ide. A moramo se izuvati? Ne, moraš se izuvati. Čekaj. Nosivost 300 kila. Malen, hajde vidimo ovaj. Nosivost 450 kila. Može. Lift ne radi. Ajde, ova na 11. spratu.
Kako ćemo spopet gore? E pa, ništa, zvaćemo kran. Gdje sad kran da nađemo? Ste, stepenicama su s vama jedan. Volaz za mnom. Ajde. Koji? Tri. Ajde. Vi! Šesti, Siti Miloša, šesti! Dobar dan! Mi smo dodošli! Dobar dan! Da? Mi smo dodošli! Izvinite, pogriješili ste. Što smo pogriješili? Ova za zatvori vrata. O, ljudi moji! O, pozvano! Dobar dan! Mi smo došli, vi ste nas zvali. Već sam ja vama rekla dobar dan i nisam vas zvala. Nisam, pogriješili ste. Ovo jebe, lud, zbunjeno. Čekaj, ne zvoni, šta piše ovdje? Šta piše? Piše na Natalija, jel piše? Jel piše ovdje na Natalija? Jel to taj broj, jel to? Pa kako nije zvala, šta me zajebava? Ovo zvono, konju. Joj, majko moja, skipa. Dobar dan, vi ste nas zvali. Mora svaki put dobar dan. Pa mora dobar dan, zvali ste da dođemo. Mi smo iz Mac. Avav. A vi ste došli zvon, pa što ne kažete? Ajde, naprijed, uđite. Ajde, izvolite. Ajde, dečko, dobar dan. Dobar dan, bako. Kuku, konju jedan. Znači, ovdje ćemo obaviti kupanje. Jeste, vidim, imate sve što vam je potrebno. Sve. Šta prvo kupamo? Mička. Izvinite, a ko je Mičko? Mičko vam je jedan najslađiji mačak na svijetu što postoji, moja ljubav. Mačak? Znači, prvo kupamo mačka. Šta prvo? Je li vama ovo prvi radni dan? Jeste. Prvo pa muško. Da. Kako muško? Kako muško? Ja sam žensko! Ne kupamo mi baba vas, nego mačak! Čekaj, Čedo, ništa nije jasno. Ko je čiji ljubimac i koga kupamo, vas ili mačka? Kupate mačka, a on je moja sreća najveća, ali najbolje da ja njega donesem da vi njega vidite. Izvolite. Sad ću ja po njega. Miđa, ljubavi, dobro čike kupaju! Ovo neka lulujka sunce. Čika Čedo, nije mi baš drago što prvo kupamo mačku. Evo je. Evo, Cike, došli kupati, Miću. Miću mala nervoza. Što je sladak? Zdravo, ja sam Mile, ovo je Čedo. Ogluvi mačka, čuti. Ja divan je. Jeste. I on je meni sve da budete jako nježni prema njemu. Ne bojte se, gospođo, pa mi imamo iskustva, mi smo stručnjaci. Da. Šta ste vi do sad kupali? Pa, kupao sam čerupo prlad, šurio krmke. Kučiće je kupao, kučiće. Kučiće? Da. A vi? Ja sam u vojsci, znate, vojsci kupam vučjake na granici. Ja kad ga kupam, pa kad mu sjajim jaja, sjaje se do albanske Neka Čedo. Auuu. Mačak je tu. Nego,
Jeste vi za jedno pičence prije? Može prije, može. Dobro. Mićo, Mićo, evo hoću Čika Čedo da te uzme. Dođi ti, Čika, Čika, Čedi, Mićko moj mali, daj, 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 ujaš, to je lijepi, lijepi. Ma lijepi, ljubav moja. Šta je konju? Da znaš kako su mačke smiješne kad se pokose u vodi. Kad si ti kupao mačke? Ma nisam nikad kupao, nego davio u potoku, pa kad iskoči... Mijau! A znate, moj Mićko, ono mi je jedan veoma mlad mačak i mene za njega vežu izuzetno nježna i posebna osjećanja, a sad ću vam reći i zašto. Ja sam njega dobila na poklon od jedne meni veoma drage osobe, razumijete me? Da. I onda... Kad sam ja s njim, kao da sam s njim, to meni dragom osobom. Za njega me vežu posebna osjećanja i Mićo i ja se nikada, ama baš nikada ne rastavljamo. I još ću vam nešto reći. Ta men draga osoba, ja vama ne mogu otkriti njegovo ime, ali sam Mićku dala ime po njemu. Ja sam diskretna osoba, to vam ne mogu odati. Čedo, šta, šta je? Ona nama ne dada viski. Vidiš da je čakmuta dibidus. Ajde, ponesi vodu da kupamo mačka. Čak, prvo da te pitam, šta ona priča, te identitet, nešto, te draga osoba, te... Ništa ne razumije. Joj, si, ne mile, pojma nemaš ože životu. Daj mi, Mićko je nju, čičko. Razumiješ? Čičko, pa je ona dala ime mačku, Mićko, razumiješ? Mjau, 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 mjau. Ajde, pita ženu, gdje kupatilo, daj vodu. Mićko, gospođo! Gdje vam je kupatilo? Eno mi shodnik pa desno! Dobro! Ma, ćemo. Vidite! Ništa! Hajde mi, Mile! Sad je tu, banj. Hoću li polijevat odmah? Polako, tek. Tri, ajde, pol, polijevaj. Mačku zaliti, joj, vrućom vodom, pa nije krmokolj. Pa dolijevo sam i ledene, Čedo. Na šta sti, dolijevo sti. Joj, ja budala, kud da ne provjerim kakva je voda. Sasu na mačku. Čujete, Boži, znam da se zbog toga otkaz dobija. Sreća Božja, pa smo tu ženu namolili da nas ne tuži. Gazdi. A će sad ono mačku opast kosa, ošurali smo ga. A valjda neće. Pa šta i da opadne? Šta i da opadne? Vidio sam na regalu sliku onog njenog Mićka što je... Čičko! Isto ćela! Tako, ne lupetaj! Beno jedna. Gdje sad idem? Tajem da vidim, čekaj.
Šta piše? Ronalda Regana. Ma kakvog Ronalda? Rudje. Rudjera Bobo. Boškovića. Bošković je 13. Joj, majko, kutri, 3, 13. Ajmo, gdje su kola? Eno, prošli smo i. Ujoj, ti tuđi, tvoje. Ajde nazad. I konj. Nemoj me tuđi više. Ajde. Ovamo. Dobar dan. Dobar dan. Jeste li vi gospodin Drad? Jesam, a ko ste vi? Ja sam Čečedo, ovo je Mile. Mile. Mi smo iz ove firme za kupanje kućnih ljubimaca. Mac. Izvolite. Kažete mi. Došli ste kod mene, a? Koga kupamo? Ja vas dugo čekam. Kupaću ovo moga Đoku. Đoku? Da, moga Đoku. Ajte unutra, izvolite. Ovaj nas zajebava kako da kupamo njegovog Đođoku. Čika, Čedo misli da je to neki mali Zeko Đoko. Evo idemo. Ajte momci, uđite. Dobro mi došli, izvolite. Hvala. Smestite se da vas počastim, pa prvi put ste mi u kući. Pa, znate, nemamo baš vremena, hvala vam, u velikom smo poslu, nego dajte vi tog Đođoku da ga kupamo pa da idemo. Čekajte malo, polako, pustite se malo vi. Vi se malo pustite, ja treba tek Đoku da odem, da ga dignem, Đoko je... Dobro, ajte vi njega dignite pa da ga oko kupamo. Dobro. Čekaj, Čedo. Šta? Ovo je neka... Pederčina ili je gejčina ili je egzibicionista. Nije on ni jedno, ni drugo, ni treće, nego je budala. Budala. Ajde, redaj stvari da klupam, ajde. Uđe on go sada sa Đokom. Ja ću ovim lavorom od Valt, mislim da ga je voz udario. ne možeš tući, mumu šterije, zato se dobija momentalni otkaz. Znam, ali ja sam došao kupat životinje, a ne nekog... Đoku! Taj Đoko je vjerovatno neka životinja, neka umiljata kuca. Kuca, daj Bože! Ajde. Ovo je moj Đoko. Koliki je? Čekaj, Čedo, kako ću mi ovo strpat u banjicu? Jebaj ga, zgurat ćemo ga nekako. Da, dajte ga vam. Ajde, evo je vruća! Oj, jes, dobra! Ja moram probat! Polako vruća! Znaš šta, stavila sam u nju domaći jaj, domaćeg sira. Sva pliva u masti, vidi. Vidi, stavčuje vama da se ne oladi. Evo, i moje pile će sad još malo samo da se zapeče i skoro je gotovo. Paprika, krompir, aj sjed, ženo, kud žuriš? Kud žurim, stavila sam patišpanje u rernu, hoću da napravim kolač. Aj, čupa. A, čupa, eno i moj neđa kolje čupka. Ajoj. Mile rekao, ne čupka. Oj, joj, šta ćeš sad? Ajde, bolani, mači tamo stado čupki. Jesi to što kažeš. Nek su Milka samo oni počeli raditi, ići na taj posao. Ej, ne može se živjeti samo od prodaje svinja i živine. Pa bez redovne plate nema ništa. Nemamo, jeo ga. Svašti, koliko sam ja govorila na mom blentavom, neće da nađe bilo kakvi posao u firmi. Ma neće ni da će neće onu firmu, nego on radije pošum sječe drva i prodaje. Mator konj se ne uči da kaska. Evo, jest, hvala. Ma, znaš šta, pravo da ti kaže. Ma, boli me neka stvar za njim. Sam nek men dijete počelo rat, nek ne ide ćaćnim stopama, joj. Nije ti ni Mile više momčić. Pa, ima sad ženu, dijete, treba da misli. Jes, brate, familija je tu, mora se brinu. Odo ja, izgorit će mi ona u reru. Ajde, čim završiš dolaz. Eto me leti! Da im priredimo pravu gozbu. Ajde! Umiljata kuca, veliš. A ne znam šta mu bio, on je uvijek bio miran, morali ste ga nečim iritirati, jebiga. Čim, brate, bila ti fina, topla voda, šampon ne ujeda za oči. Bili smo nježni, dobri, a on pobjesni. Kako neće pobjesniti kad smo ti glancu jaja?
To ćemo ako je bijesan čet. Kakvi bijesan, ljudi, ste mi normalni. To je kućni pas, to je moj kućni pas. To, pa što nisi, brate, našao za tu kućnog psa nekom manje papapače, neku put i onoga peki ljepancera onoga, nego našao u dukeletnu volku. Evo, gotovo je, ljudi. Vi sad možete ići, ako nećete, izvini. Ako nećete nešto popiti, ja ću vašem gazdi platiti to. Jebi ti i gazdu i plaćanje. Ja prvi dan moram ići na bolovanje. Što mi nisi rekao da je pas opasan i da ga ne kupamo? Izvinite još jedno, ali ja ću njega kazniti. Đoko će biti kažnjen 3 dana, neće izlaziti nikud. Ma šta me briga za tvojim Đokom što sad ću ja? Ajde popijte ipak nešto, kad ste kod mene došlo. Neće, pijem ništa, boli me ruka. Hoćete bar tableta za bolove da vam dam? Neću od tebe ni ništa. Aspirin, nič zdravo. Ajde, ajde. Izvinite ljudi, izvinite još jednom. Eto, hvala. Doviđenje. Ne. Aj, uzmite. Ne treba, uzmite, molim vas. Uzmite da vas... Eto me ide. Radošte ti ipak. Ipak, molim vas. Dobro, hvala. Izvinite još jednom. Oprostite još jednom. Jel vezan? Jest, vezan je. Jebo ga, Đođoko, da bi ga jebo, Đođoko. Ono je sigurno bio lalalav, a on samo ošiškom ono oko vrata. Kad nas ne rastrga Đukjela. Znaš šta je? Da mi nije prvi radni dan, ja bi ga tužio sudu. Nemoj čekaj, Čedo, gurno mi je nešto para u džep. Koliko ti je dodatao? Drži. Maraka! Pa jebe ti pet, pa sad ću mu napit ovo u nos! Nemoj. Šta nemoj? Možda opet ona Đukjela unutra puštena, nemoj ako Boga zna, poješće nas. Neću, a samo zbog tebe. Inače, Čuku za noge, on mlatio ga okru krušku. Da. Če sad idem? E, idem u piz. Mat, ček da vi, da vi. Joj. Šta je ovo, šta piše? Pećani. S, zgrada. Nije S, nego C. Pećani, C. C, broj. Broj. I. Dva. Stan. Stan, I. Tri, četiri. Ljubomir. Šta li ova ima? Sigurno i on nekog leoparda. I to je manje od ovoga. Jes, ajmo. Joj, majko. Evo ga, zmijenjec, to je. Da zvonim. Zvoni. Ja ću mi više, koliko mutam. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo iz firme za kupanje kućnih ljubimaca. Drago mi je, čekam vas od jutros. Izvinite, mi je bilo puno posla, znate kako je. Vjerujem ja vama, ali ajde, uđite da vidite kod mene šta ima. Hvala. Polez. Izvinite ljudi, stan je mali, ali za mene i Bobija sasvim dovoljno. Nama ne treba veći. A je, ako, jel to je Bobi, to vam je sin. Nije sin, ali osjećaj je kao da jeste. On je jedna lijepa životinja, mi se mazimo, pazimo, svaki dan smo zajedno. Životinja? A šta kupamo? Pa Bobija, naravno. Bobi je moj mezimac, moj ljubimac. Sad ću ja da ga donesem, sad ćete da vidite. Mile, ovaj nije u vinku. Vidim. Šta mu je to, Bobi? Pa sigurno neka mala pudlica, neki čivava i nešto. Maleno, hajda. Bobi, gdje si, Bobi? Pa gdje si se sakrio, lopove mali? Vidi ti njega. Bobi, ajde izađi, Bobi. Ajde, gdje si? Evo Bobija. Dobro je. Što je to dobro? Dobro je, jesi čuo gdje se sakrio? Znači da neka mala životinja. Ja pa, neće u ovom stranu slona držati. Ajde, bježi. Kako će slona čika, Čedo? Samo da nije ko Đoku. Ne spomni Đoku. Kad sam živu glavu od njega izvuko, nek ide u vražiju mater. Daj vam te da se pokale, da se pripremamo, da sipamo vodu. Ajde, daj to. Evo ga, Bobija, Zmija! Nije
vidite ljudi, ovo je umiljata zmijica, slatka. Vidite kako je lijepo. Ja to neću kopati. Ja to lopatom tučem oko kuće, neću ni ja. Ona uopšte nije otrovna. Ovo je umiljati piton. Ne, neki on bi piton. Mene je danas ogrebala mamačka. Izi očić čuko. Samo fali da me zmija ujede i da završi mi svoj i životni radni vijek. Ja vas ljudi ne razumijem uopšte. Ne razumijem ja za tebe. Gdje možeš držati zmiju u kući? Ja to ne mogu vidjeti. I od kuće na 20 km. Uga, gaju. Ajoj. Ja sam vašem gazdiju naprijed platio, zašto vi to radite? Ako ste platili, nek dođe on i neke kopa. Mi mile, sine, mamagla. I pješmo! Drži! Šta ćeš sad? E, sad ću vidjeti šta ću. Zovem ga gazdu. Aha, halo, je li firma za kupanje ljubimaca, dajte mi direktora, vi ste, Čedo ovdje, Čedo, brate, šta koji Čedo, samo da vam kažem, dajem neopozivu ostavku na ovo radno mjesto, otkaz dajem. I ja! Evo, jeste čuli, i onaj drugi, onaj, brate, i on daje otkaz. Šta? Šta što? Čovječe? Pa, odjutro me prvo izjela mačka izgrebala. Pa me ujo čuko i mene i njega. I sad mala snije zmija progutala. Kako zove ona? Piton! To kućni ljubimci, to su zeri, monstrumi. Jebi se i ti tvoj posao. Hajde, stravo, marš! A sad? Šta sad? Idemo u selo. Bolje nam je rant krmke kokoši. Orat nije u satluk, nego čekajte ovdje kad ćete lav pojesti. Bacaj ta sranja. Bacaj! Ajde ovdje u vas. Dobro ispalo mi čuparci, ja moram probati jedan, ha? Hoćemo... Pa ajmo po jedan, ajde. Uuu, pravi su. Milka! Čuje se auto, izgleda su naše. Jest, evo i blago majice. Ajde, očekamo. Majkinog radnika! Nek je prvi dan prošao, posle je sve lakše. Ajoj, Čedo, šta je bilo? Kakva je to nesreća? Jeste imali nesreću s autom? Kakvu nesreću, vidiš da je auto čitavo gusko jedna. Nekoliko nesreća. Molim! Pa šta je bilo, ljudi, pričajte! Sredili nas naši klijenti. Kakvi klijenti? Psi, mamacke. A tek zmija. Koja zmija? Vako debela, ko će utak. Imate 3 metra u njoj, suje kiton. Zilnila, isprazla onu jezičnu ko kod moje jelke. Hoće da nas proguta, gleda mi Milu, mama, stan debelu obal, ali ne može ga proždrijeti širok. Mene smeračila, ja sam su, mene bi samo usisala. Gospode, Bože, pomozi. Džaba se krstite, gotovo je. Ma šta je gotovo? Šta je gotovo? Dali smo otkaz u firmu. Slušaj, Čedo, što se mene tiče, bala, neka ste. Sine, jel te boli? Joj, boli, mamo. Joj, sunce. Proći će, napravila pile. Jesam srećo, napravila sam pile. Ajte vi da ručate. Tata! Šta je, Čero? Zovjete čeka Janko. Šta hoće? Otrgo mu se bik, pa te zove da ga uhvatite. Bik!
Gdje se ti to spremaš? Idem u grad. Rekla sam ti već. Pa ćemo ići? Pa 11. sati, mogli smo. Ićeš zvat Marka? Pa neće, on nije on dugo ostaći. Pa šta radite vas dvoje tu? Pa čekamo da stane ova kiša. Čedo, nema Milice! Šta? Nema Milice u sobi! E, gdje ste onu rakiju sklonila da gucne malo? E, najbolje sad je da popiješ rakiju! Evo je, juče sam je čistio, evo je! Stani, nema više snage! Stani da bar mamu sačekamo! Šta će mi ona, nek se vrati kući! Pa rekla sam joj, jel neće, uporna je ko mazga! Pa onda neki nekad je luda i bi bježi jelka od mene, otrešću te ko to toplomjer! Hoću i ja da idem, čekaj me! Idem i ja! Govori, dje mi je dje. Miloše, sine, znaš li ti šta o Milci? Znam te. Evo, znao sam! Gdje? Evo u kući. Joj, trto, sad ću s apetitom da te ubijem, imaš čeifom da te robijam. Čekaj se te! Nemoj bez mene počinjati. Slušaj, nemoj da mi se miješaš u familiju. Budeš li se miješao, motka će da radi. Ajde veš kući. Ne merem ja ovo prepreživti, ja ću sebi sam susuditi. Jebim ti pušku.